Izgradnju parkinga pored Fakulteta tehničkih nauka u Čačku danas je obišao gradonačelnik Milun Todorović sa svojim saradnicima. Radimo parkirno uređenje 85 parkinga na javnom prostoru i deo kolovoza i Ljubičke ulice Svetog Save. Ono što nas očekuje do kraja godine, nadam se već do 15. decembra da završimo ovaj kompletan deo i naravno biciklističke staze koje krećemo od samog centra grada, odnosno od gradskog šetališta ulicom Cara Dušana, ovim delom ovde do izlaska na gradski bedem, naravno i drvored koji ćemo u naredne dve nedelje posaditi takođe ovde u ulici Svetog Save, odagovana stabla sa kontrolisanim saobraćajem ovde u ovom delu usporen saobraćaj i naravno pre svega za korisnike sportskog centra Mladost, otvorenih bazena, atletske staze i svih ostalih sadržaja. Pošto smo onemogućeni sa prostorom za parking, ovo je bio zaista jedina mogućnost da se iznađe 85 parkinga na javnoj površini u ovom delu grada, da bi korisnici sportskog centra Mladost i naravno svi ostali mogli da parkiraju svoje vozila. Nastavljamo naredne godine i parking iza doma učenika srednjih škola, iza tehničkog fakulteta, koji i ova staza biciklistička će biti u stvari spojena sa tom stazom i to će biti jedan kružni prsten oko samog centra grada. A ono što je veoma važno za nas jeste da smo 19,5 miliona dinara iz budžeta grada Čačka opredelili za ove namene i izvođač je čačanska firma Vibet. Veoma sam zadovoljan, rekao bih, sa ovim što sam video, ovoj prvoj polovini radova koja je završena. Očekujem takođe da i nastavak, odnosno druga polovina, bude isto ovako lepa i funkcionalna.